Pozdrav, dragi moji, ovo je moj prvi klip gdje ćete me vidjeti ovako ozbiljno. Inače, znate da sam se do sada dosta šalila i sprdala, kao što možete i da vidite u prethodnim klipovima, ali trenutno pričamo o jako ozbiljnoj temi, tako da sve ovo što vidite, znači, nije ni šala, ni zabava. Naime, zašto snimam ovaj klip, šta se sve izdešavalo u toku dana danas i kako je sve počelo? Par studenta me već danima pita jer su dobili neke mailove, odnosno iskorišteni su studentski mailovi u privatne svrhe, odnosno škola mehanike im je poslala mailove kao reklamu za te časove. Tako da je dosta studenta bilo zbunjeno kako uopšte oni mogu da pošalju na studentski mail tako nešto, odnosno da ga zloupotrebe. A sa druge strane, dosta studenta pitalo kako to da mogu profesori i asistenti sa fakulteta da drže privatne časove, što je stvarno zakonski nemoguće. A što se sve reklamira na njihovoj stranici škola mehanike. Pa hajde da vidimo, odnosno ako niste upućeni, možete i da vidite na Facebook grupi Mašinski fakultet Beograd, a možete i kod mene na storiju da pročitate znači, šta se dešava, odnosno šta se sve iznosi i piše. Uglavnom, njihova objava u okviru škola mehanike, kao što se može vidjeti kroz materijal koji smo nesebično podelili, rade se konkretni ispitni zadaci i vrši se priprema studenata kako za pismeni kolokvijum, tako i za usmeni deo ispita. Naši predavači su profesori i asistenti, kao i najbolji studenti Mašinskog fakulteta sa prosečnom ocenom 10 i osvojenim prvim mestom na mašinijadi iz predmeta koje drže. Cena časa, posebno u grupi, je prilično povoljna, bolje od ovoga ne može. Na šta sam ja napisala i podvukla? Profesori i asistenti Mašinskog fakulteta, znači to sam podvukla, kaže, pazite se od ovakvih objava, profesori i asistenti koji predaju na našem fakultetu po zakonu ne smeju da drže privatne časove studentima našeg fakulteta. Znači to zapamtite, ne smeju da drže privatne časove i niko od naših profesora i asistenata ne drži privatne časove. A pritom, ono što sam čula od studenata koji su bili kod njih jeste da, mislim, bili i razočarali se što mogu ono i da mogu i da potvrde, odnosno ako vas zanimaju ko su, šta su, mogu i oni da kažu, mislim da se javno obrate. Znači, rekli su da im se unapred traži da se plati 5-6 časova. Iako oni ne znaju ko im drži i kako sve to funkcioniše, mislim, njihovi rezultati govore više od svega toga da oni matene ne moraju ništa da kažu s obzirom da su na ispitu imali 0 poena. Ali dobro, nebitno, sad to nije deo priče. Uglavnom, moja sljedeća objava na njihovu reklamu gde oni kažu mi vam nudimo da za 50 eura negde manje, negde više, u zavisnosti od predmeta, spremite skoro bilo koji predmet u periodu od 2 do 4 nedelje, u zavisnosti od toga koliko vi želite brzo. Kod asistenata i profesora koji rade na vašem fakultetu, u manjim grupama, u klimatizovanim prostorijama, u blizini fakulteta. I onda kažu, vi ne morate da odlazite na dosadna i dugotrajna predavanja i vežbe skoro 4 meseca, bolje od ovoga ne može. Na šta ja napišem da su sami sebi kontradiktorni, jer kažu da su profesorima i asistentima predavanja dosadna i da studenti ne moraju da idu na predavanja, što jeste sramota. Ko ste vi da kažete studentima da ne idu na predavanja koje drže profesori i asistenti na fakultetu? To se ja pitam, a to se i svi pitaju. Ko ste vi da kažete studentima koji treba da idu na predavanja i treba znači da idu na fakultet, da slušaju predavanja, jer stvarno naši profesori su jedni od najboljih profesora. Mislim, ne zato što sam ja završila taj fakultet, odnosno zato što sam ja na doktorskim studijama, nego stvarno jesu. Znači, kogod je išao na predavanja, mogao je bez problema da položi ispit.
Privatni časovi u suštini postoje za ove studente koji ili rade ili su sprečeni zbog nekih drugih problema, znači da idu na časove. Ne možete vi reći nekome, znači da ne ide na predavanje, nego da dođe u vašu privatnu školu i kao tu će da nauči sve. Mislim, reklamirate na vašoj stranici da ti isti profesori za koje kažete da su dosadni, i asistenti, znači naših fakulteta, da oni drže privatne časove, a napisali ste kao da su njihova predavanja dosadna. I da studenti ne idu na ta predavanja, kao, ok, privatno mogu da idu da daju pare, a ovako ne moraju da idu na predavanja koje su besplatne na fakultetu, zar ne? Dobro. Znači, napisala sam da se pazite ovakvih objava i da se pazite ovakvih škola, iz razloga što smatram da mi je to bila dužnost jer me dosta studenata zamolilo, s obzirom da moja storija i mene prati skoro 2000 studenata, tako da iz tog razloga smatram da mi je bila dužnost da upozorim ljude, odnosno da upozorim studente na ovakve objave. Ok. Imala sam poziv od dotične Marije, kako mi se predstavila. Ono što je ona rekla jeste da je iz Crne Gore, da je žena iz Nikšića, nije htjela, znači rekla mi je samo ime Marija, nije htjela da mi kaže i prezime. Kažem, rekla je da je iz Nikšića i da je vlasnica te škole mehanik. I odmah krenula naravno da me napada kako ja smem da, kako je rekla da ih pljujem, da ovo, da ono, iznosim to u javnost, na što sam ja rekla, ajde recite mi konkretno šta je tu neistina i šta sam ja tu, da kažem, loše rekla, a da nije istina, odnosno šta sam ja to iznela u svojoj objavi što nije tačno. Na šta je ona opet krenula, kako ja smem, s kojim pravom, bla bla bla, u suštini poenta cijele priče jeste da je ta žena koja me je zvala, tražila od mene da ja tu objavu koju sam objavila na storiju, znači kod sebe na Instagramu, da ja to obrišem. Znači, bez jednog adekvatnog argumenta, ona traži od mene to da obrišem. Odnosno, ja sam iznela kako stoje stvari, iznela sam istinu na videlo i sada ona mene zove, odnosno napada me i hoće da ja to obrišem. Ok, kažem, rekla sam razloge zašto sam ja to sve odradila, odnosno zašto sam ja to objavila. Ja naravno to neću da obrišem jer stojim iza toga i sve što sam objavila jeste tako, odnosno jeste tačno. Kada je shvatila, odnosno kada sam joj rekla da ja to neću da obrišem, ona meni kreće da preti. U smislu, ne znaš ti sa kim se kačiš, ne znam ja ko je ona, ona nije sama, ona ima još par ljudi koji tu rade sa njom, koji stoje iza nje. U suštini, sve se dalje svodi na tu neku pretnju ka meni. Ono što hoću da vam kažem, mislim, da li će ona da gleda, da li će neko od tih njenih ljudi da gleda, ja sam njoj isto ovo rekla. Ja sam imala tu nesreću da rano izgubim oca. Mama i ja smo u tom periodu ostale same. Imale smo jako neprijatne situacije i iz tog razloga ja i mama smo bile prinuđene da imamo privatno obezbeđenje. Tako da sam ja toj ženi rekla da ona meni nema potrebe da preti, znači da će meni neko fizički da napadne ili ne, znači ja imam obezbeđenje. Znači, evo, stvarno, sad javno kaže da nema potrebe da mi preti, jer imam ljude koji će da me brane. Znači, da li je ona mislila da mene fizički napadne neko ili kako god u toj pretnji, kako ja ne znam ko su oni, kako nisam svesna šta oni meni mogu da urade. Znači, ne znam da li se mislila na fizički obračun ili šta god tom pretnjom, ali, znači, evo, rekla sam ti, a i opet ću da ponovim, znači, imam obezbeđenje, neću sad da ih prikazujem na kameri jer mislim da nema potrebe. Mislim da stvarno nema potrebe za tim.
Uglavnom, kada sam, naš razgovor je trajao dugo jer sam ja njoj naravno morala da objasnim da nema potrebe za tim pretnjama. I u toj cijeloj priči, odnosno kad sam ja njoj to objasnila, ona menja svoju priču, odnosno ona kreće, kako da kažem, da priča onako fino, odnosno kako ona to nije tako mislila, kako sam ja to pogrešno shvatila i razumela, kako ona meni ne preti. Ona je mene zvala samo na fin način, ovaj, da mi se predstavi, da mi kaže ko su, da oni nisu prevaranti i tako, tako dalje. I na sve to ona meni kaže kako, eto, ako želim, ja mogu da odem kod njih, da se upoznam i ako hoću da držim časove za njih, odnosno da radim za njih. Znači, pored svega toga što si mi rekla i pretnji i svega, znači, ono, kao, nije te sramota ili vas nije sramota, ne znam sad koliko vas ima, da li su ti sama ili ne, da mi ponudiš posao, odnosno da ja kao radim za vas, mislim. Stvarno sam u šoku i mislim da to možete i da vidite po meni. Šokirana sam bila iskreno sa tim pozivom. Tako da, evo, javno vam kažem, kao što sam vam i rekla, neću da radim za vas. I, eto, toliko o tome. Samo sam htjela, znači, da kažem još jednom, ispunim tu dužnost koju su studenti tražili od mene i da to objavim javno, i stvarno dosta reakcija je bilo od studenta u smislu bravo, svaka čast, znači jednostavno mislim da sve što je loše treba da se iznese na videlo i da jednostavno što bi se reklo dobro pobedi, tako da evo javno vam kažem ne želim da radim za vas i to je to od mene. Prijatno.